Vidite, vidite ovo ogromno parče torte, kafica je tu, kolege se potrudile da me oduševe, čuli su da sam na takozvanoj hronata dijeti, gde treba što više kalorija da se unosi, znači sve suprotno od hrono ishrane je hronata dijeta. Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje, emisija sa Natašom O, tu je torta, tu je kafica. Bili smo na 6. Lira festivalu, festival inače narodne muzike, lepo smo se proveli i ova emisija je upravo posvećena tom festivalu, tamo smo razgovarali sa nekim pevačima, bilo je mnogo posetilaca, svi zajedno smo uživali u dobroj narodnoj muzici i u narednih pola sata pričamo o tome i još ponešto će biti tu. Ali za početak, kao što ste navikli, idemo na reklame. SM Oresund Srend je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora. Temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica. Vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srend. Telefon 0418-662-251. SM Oresund Srend. Odgleda smo mi ovaj blok reklama, prvi blok reklama i vraćamo se naravno sa pričom u studiju, znači o Lirinom festivalu pričamo, šestom po redu Lirinom festivalu. Kažem vam, prošlog četvrtka održan je u ustanovi kulture Rakovica. Bila je velika gužva što se tiče posetilaca, ali i što se tiče pevača. Bilo je zaista mnogo pevača koji su izvodili dobru narodnu muziku, kako u onom takmičarskom delu, tako i u revijalnom delu. Ali da ja ne pričam mnogo o tome, imamo prilog sa otvaranja, da vidite kako je to bilo na otvaranju 6. po redu Lira festivala dobre narodne muzike. Lepe i da budem kraći, svako će se od vas bar u jednoj naći. I neka ovaj festival živi i nek traje i nek čuva srpske običaje, neka frula i dvojnica svira i neka se dugo, dugo pamti Narodni festival Lira. Toliko od mene i da budem kraći, svako će se od vas u pesmama naći. Hvala lepo.
dobra ova torta. Inače da vam kažem da se torta zove nepečena torta od čokolade, malo je poveći komad. Verovatno su kolege mislile da sam ja mnogo gladna, ali odlična je torta, penasta, čokoladna. Možete naći taj recept na internetu, zove se nepečena torta od čokolade. Imate koricu od keksića, pa onda imate ovaj čokoladni fil koji je fenomenalan i imate ovako ovaj šlag koji je od slatke pavlake. Znači, topi se ustima. Naravno, svi koji su na hrono dijeti, ovo nikako, ali koji su na hronata ishrani, ovo svakako. Da dopune malo kalorije koje su možda potrošili u toku današnjeg dana. Nego da se mi vratimo na temu današnje emisije, Lira Festival, videli ste kako je bilo na otvaranju, a što se tiče nekih izjava koje je davao organizator, kaže ovako: direktor festivala Miroljub Bučić, tekstopisac, je pobedničke pesme, koji inače otpevao Miki Gajić. Inače, direktor festivala je zadovoljan kvalitetom pesama koje su premijerno izveli Zoran Kalezić, Gordana Lazarević, Feri Davdić, Acko Nezirović, Amela Zuković i mnogi drugi pevači, pogotovo zato što su pisane u duhu naše dobre narodne muzike. Takvu orijentaciju festival Lira neće menjati i u buduće, rekao je direktor ovog festivala, festivala Lira, inače šesti po redu koji je održan. E sada, mi smo tamo zatekli mnoge pevače. Ja ne znam kako sam odjedanput se našla ispred gospodina Mikija Gajića i počeli priču na temu njegove pesme. Pa kako to greška, pa kakva greška, pa zašto greška, i u sve vreme smo pričali o nekoj grešci koju bi on ponovio, i tako ide cela pesma u tom maniru. Međutim, mi smo pričali o toj pesmi pre nego što je on nastupio i ispostavilo se na kraju da je ta pesma pobedila. Tu pesmu ćete čuti, ali ćete isto čuti vrlo zanimljivu priču sa pobednikom festivala Mikijem Gajićem, koji je upravo otpevao tu pesmu Greška koju bih ponovio. E sad, ne zove se naravno Greška koju bih ponovio, ali smo mi tako nazvali tu pesmu. Pa idemo na nastup i na intervju Mikija Gajića. Na šestom Lirinom festivalu i Miki Gajić učestvuje u takmičarskom delu, je li tako? Baš tako. Je li prvi put učestvujete na festivalu Lira? Da pozdravim vas i vaše gledalce. Prvi put sam na ovom festivalu i tu sam zahvaljujući pesmi koju sam dobio, znači zahvaljujući dobroj pesmi, zato sam večeras ovdje. Da, koja je pesma u pitanju? Da možemo što u pitanju je pesma koja se zove Jedina greška, a morate da čujete posle. Aha. Kako to izgleda, ja mislim da je pesma onako... A koja je to jedina greška? Pa jedina greška koju bih ponovio. Ne, kaže tekst ovako: jedina si greška koju bih ponovio. A, pa dobro, to i nije greška onda. Pa, to je slatka greška. To je mali štos, da, slatka greška, tako je. Koliko nastupate u inostranstvu, da li vas ljudi tamo zovu? Kako su vaše iskustva za publikum iz inostranstva, dijasporom, koja je zimi tamo, a leti dođe ovde, pa ih ovde verovatno? Baš tako, znači preko leta su ovde, preko zime su tamo. Znači ja uglavnom radim ne klubove, ne diskoteke, folkoteke, uglavnom radim tezge, ono što radim je ovde. Tako da po pozivu sam svuda, gde god su raspoloženi da me slušaju, ja sam tu. A šta najviše slušaju ljudi iz dijaspora i da li se taj repertoar razlikuje od Srbije i... Ne, znači ljudi koji me zovu me isključivo zbog mojih pesama, a pored mojih naravno pevam i ono što nije moje, što je lepo, tako da uglavnom što se sluša ovde, sluša se i tamo. Ono što je interesantno, sad je dosta tih muzičkih takmičenja, svega, i svi hoće da pevaju, ko nešto malo kao otprilike slugista odmah bi da peva, nit manje zemlje, nit više pevača. Ko je vaš stav o tome, s obzirom da već dugo se nalazite na sceni, da se profesionalno bavite, ja se nadam, samo isključivo pevanjem, je li tako? Da, isključivo pevanjem. Ja sam u stvari bavio se što se tiče muzike, svega i svačega. Prvo sam svirao klasičnu harmoniku, zatim klavijature i pevao, i na kraju negde od 95. godine samo pevam. Što se tiče svega toga, ja mislim da je možda i dobro da se ljudi oprobaju o tome, jer i sami ste malo pre kazali da svi misle da mogu da pevaju, da je pevanje možda tek tako lako, nije tako lako, znači pevanje je veoma teško, pre svega zbog svega, ali u svemu tome
najbitnije je da vi imate osjećaj za to i u stvari šta će narod da kaže, šta će ljudi da presude, oni su taj sud, da li ćete vi nekom kasnije pevati ili ne. Ili nećete imati publiku. Takmičenja su jedno, ali šta ćemo posle takmičenja? Znači, realnost je nešto drugo. Mora da se peva, da se zarađuje. Tako. Na terenu se vidi pravo stanje stvari. Tako je, na terenu se vidi pravo stanje stvari. Ste imali možda nekih incidenata recimo na nastupima? Nisam. Ranije nisam imao incidente, možda sam ranije gledao neke incidente dok su bile kafane, dok sam radio po kafanama. A inače, sada, od kada samo pevam, nikakvih incidenta. Za novu godinu, jeste možda već razmišljali gde ćete? Jesam, imam nekoliko dobrih ponuda, nešto Evropa, nešto Amerika, Chicago, pa ovih dana će to da se reši, nisam još konačno rešio. U priči smo, nadam se da će da bude, a i ako ne bude, najlepše u krugu porodice. Jeste. Hvala vam puno i želim puno sreće u takmičarskom delu i da ugovorite tamo neko inostranstvo, neku dijasporu za novu godinu. Hvala i vama, sve najbolje. Neka sila, nisam smeo.
organizujemo i snimamo vaša venčanja. Po vašoj želji, venčanje se može emitovati na našem sajtu www.venčanje.rtvviking.com, kao i direktno na vašim društvenim mrežama. Sve informacije na telefon plus 33 764 08 43 61. Vaša radio televizija Viking. Ja sve nešto kao veliko mi parče torte veliko, ali do kraja emisije ode ova torta nepečena od čokolade. Rekoh, recept za ovu tortu možete naći na internetu. Penasta, fina, nema pečenja kora, nema ništa, sve zbućkate, preukusna. Znači, moja preporuka za tortu koju danas možete napraviti, i to za nekih 30 minuta, jeste nepečena torta od čokolade. Naći ćete recept na internetu. To je što se tiče torte i predloga za poslasticu za današnji dan. A što se tiče Lira festivala, videli ste jedinu grešku koja je otpevana bez greške i koja je osvojila prvo mesto na 6. Lira festivalu lepe narodne muzike. Miki Gajić je pevao, mi smo ga intervjuisali, čuli ste taj intervju, ali su tamo bili neki pevači koji su nastupili u revijalnom delu. E sada, što se tiče Milančeta Radosavljevića, on je bio taj gost koji je učestvovao u revijalnom delu festivala, njega ljudi vole, naročito starije generacije, ovi mlađi ne verujem da su se sreli sa njegovim pesmama. Ukoliko nisu, sreći se sada jer ćemo pustiti i njegov nastup, ali i intervju koji smo mi napravili sa gospodinom Milanom Radosavljevićem od Milošte zvani Milanče. Ja sam ga pitala zašto Milanče, verovatno ste neki drag čovek, vole vas ljudi, pa zbog toga Milanče, pa da vidimo šta je o sve tu rekao. U jednom trenutku se u intervju priključio i Zoran Kalezić, koji je učestvovao u takmičarskom delu i koji je inače specijalno iz Crne Gore došao da bi dao svoj doprinos ovom festivalu. E sada, gledamo prvo intervju sa Milančetom, pa tu ulazi Zoran Kalezić, a onda slušamo i jednu lepu pesmu od Milančeta Radosavljevića. Na 6. Lirinom festivalu, jedan stariji pevač, ali svakako ne zaboravljen. Zove se Milan, ali ga zovu Milanče od Milošte, je li tako? Pa to od Milja, kad sam bio mlad i lep. Sad više nisam mlad, sad sam samo deda. I dobro pevam, je li tako? Dobro, dobar glas, daleko se čuje, pa, i dobro vas služi, pretpostavljam. Pa, služi grlo. Grlo me služi, da me služi pamet ko grlo. Bilo bi dobro. Mi sad uglavnom radimo za inostranstvo intervju, pa me zanima koliko vi imate gostovanja tamo, koliko vas ljudi vole, koliko imate prijatelja, da li često putujete? Pa idem najviše u Švajcarsku, tako je to naišao talas. Znate, nekad kad pređem u Srem i pevam u Sremu po par meseci u Banat, nekad odem prema Petrovcu pa pevam tamo, nekad u Bosni pevam čitavu sezonu i tako sad recimo u Švajcarska, idem u Švajcarsku, evo ja i moj kolega Zoki Kalezić, pevamo 12. u Cirihu, dva momka, dva lepotana, da, pevamo u Cirihu, nas dvoje, tako imamo jedan koncert i tako. Izvolite, Zoran. Da me je neko pitao, a pita mene moj drug i naš drugar, koji je ozbiljan čovjek, koji radi neke lijepe zabave, ne, on je čovjek koji voli muziku. I pita mene, sa kim bi najdraže nastupao, ako ne znam da li oni će da reidu. Dobro je to Palović se boje da pjevamo i kad mi zvoni telefon, samo se boje da me ko zove da pjevam, kaže. A kaže Milanče, a Milanče dao tri prsta da drži, i ruku bi mu dao da drži mikrofon, dao bi mu ono koliko on ima duše, kad bi mogli neki da pozajme makar 5% čiča da im odvoje malo 5% duše, bili bi bogati ljudi. Ja sam rekla, čim ga zovu Milanče, to mora da ima nešto značenje. Ne zovu svakog Milanče. Znate šta, mi smo ispričali jednu priču i ta priča je ostala u narodu. Mi smo dvojica zato ovdje noćas. Ja jednostavno nemam šta više da radim, sem da pevam.
kada prestane pijama, ja ću biti mrtav čovjek. Ja više neću da postojim, šta? Kada mene zanima, mene uopšte ne zanima festival kao festival, mi nismo željni ničega, ali je dužnost naša da pomognemo svojim nastupom ovim ljudima koji pokušavaju da spas narodnu muziku. Jer je na ivici, na rubu propasti. Na rubu egzistencije. Pa dobro da vam kažem, i vi ste pomalo krivi, televizije i mediji, svi ste dali šansu onima koji ne znaju da pevaju. Nek su živi i zdravi, ima još nekih zanimanja, ali ja više neću to da radim. Ja nisam, ja sam umoran od toga. Ja sam sećan čovjek što sam večeras sa dragim ljudima, kolegama. Vidite, u ovim godinama, ja sam došao iz Crne Gore, ujutru 5 sati idem na avion, slava mi je sutra. I moja majka od 90. godine me čeka, ja ujutru moram trim u crkvu da ljurim. Ali tako se poklopio datum, da mogli smo mi da izbjegnemo, znate kako mnoge kolege rade. Imam u zakazanu u Kopenhagenu, to je destinacija kad bi ja trebao nekog da lažem, ali ja nikada, ja kažem, ja ću Zoran Vlajić, ma doći ću, ne sekiraj se, ja kad obećam mogu samo da vidite mu čitunjama da me nema. Inače ne postoji, jer ovo nije žrtva, ovo je samo skroman doprinos onome čemu smo posvetili život, Milanče, ja i mnogi starije kolege. E sad im jedno pitanje i za vas, Milanče, ja postavim za Zorana. Pa kako objašnjavate fenomen da svi danas u Srbiji žele da postanu pevači i pevačice? Da li je to nit manje zemlje, nit više želje među mladima, omladinom, a i ovim starijima, Boga mi, da propevaju? Kakva je situacija bila kad ste vi, recimo, počinjali? Pa uvek je bilo puno pevača i puno onih koji su pevači u pokušaju, znate. I mi se celog života učimo, neki se stalno uče i nikako da nauče, neki nešto nauče. Narod to zna da ceni, narod, ja sam svoje ime i svoju, ako smijem da kažem to, nešto što me narod poznaje, da ne kažem slavu, stekao, svirao sam svadbe, počeo sam od nule, od rođendana, od krštenja, pa sve do večeras. Niste prvi bili na televiziji, pa tek posle postavili. I prvi sam dinar zaradio 61. godine, tad sam počeo kao klinac, imao sam 17 godina da sviram harmoniku i da pevam, da pevušim. I sve do večeras ja pevam, stalno radim taj posao, 55 godina punih. Isključivo se bavite pevanjem? Isključivo pevanjem, kući u domaćinstvu, tako, živim u selu i radim svašta što me nije, što je to meni zadovoljstvo. To me odmara od pevačkog posla. Je li naporno baviti se ovim poslom? Pa treba da budete stvarno... Pa recimo, šta bi vam pre rekao, pitali ste me za otkud mladi, pa bi vam hteo da, to ste me pitali malo pre da vam kažem, pokušavaju, vide, tu se, eto na televiziji smo ovo, ono, pa je to primamljivo, privlačljivo, zvezde, ženske, vidite, lepo iza cure, da, bome, to je sve jasno, ponude razno razno. To je sve jasno zašto bi svi želeli da budu pevači. A pevači i svirači bi trebalo da budu oni koji imaju Božji dar. Ja verujem još u taj Božji dar, u taj prirodni talenat koji čuju ton. Neko taj ton čuje, nekoga ne čuje, znate. E sad da vam kažem, vrlo je teško za ljude koji znaju da pevaju i to, oni imaju manji broj publike. Jer izbori se ne dobijaju sa onima koji se razumeju u politiku. Nego sa onima koji se ne razumeju u politiku. Jel znate, tako je isto i kod muzike. Više ima onih koji se ne razumeju u muziku i onda neki pevači imaju mnogo više publike nego oni koji znaju da pevaju. Da, sad je drugo vreme, tu su i razne društvene mreže, skandali, ostalo. To je normalno i ne, šta bi oni slušali mene, dedu i to. Svako društvo ima svoje pevače, to je meni razumljivo. Ali muzika ne napreduje u tome duhu našem, nego već godinama kod nas južnoamerički ritam, rumbe, sambe i to nije u našoj prirodi, to nije naša, mi imamo starogradske, imamo divne pesme, pa mi imamo divnu muziku, od narodne do starogradskih, do ono što se pevalo po lokalima, ona primenljiva muzika naša sa kojom se mi veselimo i dugujemo. Sa kojim pesmama i uz koje pesme se veseli naša dijaspora, s obzirom da sada putujete u Cirih, ko je taj repertoar koji je tamo aktuelan? Dijaspora, to je logično, dijaspora, ove nostalgijske pesme, one su glavne uvijek bile u dijaspori, kogod ode negde, pa kad ga malo posjetite na rodni kraj. A to su koje? Pa, otišli smo ti ostade majko, da se greješ kraj ognjišta sama. Znamo da je tvome srcu hladno, ne zbog zime, već što nisi s nama.
Pa i tako recimo, to je jedna od mojih pesama, da ne nabrajam, svi pevači imaju takve pesme, pa i ja isto, jer to su trendovi koji su, mi pevamo te namenske pesme koje treba da se, mada ja pevam svašta, znam, bosanske, starogradske, pevam i romanse i tako, svašta pevam, jel? Bilo bi sramota da pevam 50 godina, da ne znam, da. Razumete? Nego je nevolja što se zaboravljaju lepe pesme, a mora da se uče neke koje vam ne leže na duši. A dobro. A se desilo da nekad zaboravite neku pesmu? Pa neku strofu, neki refren, prosto izgubim iz vida, ali dobro, peva publika, pa uvijek neko zna. Ja gledam njih, onda tako dopunjamo se. Koga volite od mladih pevača, malo se vratimo sad u ovo vreme? Pa, mladih pevača ima puno, ne znam šta da vam kažem, koga da volim. Koga volim, oni svi pevaju te savremene pesme koje je vrlo teško oceniti koliko vrede. Pevači se ne mogu oceniti u ovim pesmama koje pevaju. Oni morali bi da pevaju narodne, da pevaju srpske, stare ili bosanske sevdalinke, da pevaju, da bi mogli da ih stvarno korektno ocenimo u ovim pesmicama sa toliko melodije, tralala, tu ne znam. Ja, gledate na televiziji, samo je progovorio dve reči, pritiskamo dugme, gotovo je. Već smo razumeli ko je. Znamo već šta je. Odmah, taster. Jeste vidjeli to? Znači, sve se već zna. To je postao show, mislim više. Nema, to veze sa ovim što smo mi radili celog života. Ja sam to radio od srca i pošteno. Ja mnogo dajem sebe pesmi. Zato sam često i promuknjavo i bio umoran i tako dalje, i tako dalje. Lako dajete sebe pesmi. Pesma neće pola bića, ona hoće sve. Jeste se umorili od pesme? Ne, od pesme ne može da se umori. Umorim se od puta, umorim se... I kad se vraćam sa nekog pevanja kući, ja vozim auto i tek onda pevam. Tek onda. Da, mislim, ono, pokvario se kompjuter i onda se najslađe ispevam. Koliki su vam izazov festivali? Evo ovde ste na Lirinom šestom ja pored... Ja sam ovde, bio sam ja... Ne takmičim se ja nikad, ja nisam taj... da dobijem ja bi možda dobio prvo grlo na hipodrumu bi bio. Inače ovako u pevanju ima mnogo grla boljih od mene. Ja sam došao, pozvali su me kao za životno delo, priznaju te moje pesme, smatraju kao neku nagradu da mi daju za životno delo što sam ja kao pravio pesme u duhu narodnog melosa i što te pesme liče na naše pesme, znate, stare, podsećaju, i to je dovoljno. Jer ako pesma ne liči, kaže, napravio sam pesmu, kaže kompozitor jedan drugom, kad napravio sam pesmu, kaže, ne liči ni na jednu, a on kaže, pa i nije ni zašto, ona i ne treba. A recite mi samo za kraj ono čuvane novinarsko pitanje, da li nešto spremate? To pitanje ne postavljam ovima koji non stop spremaju nešto. Za večeru nešto. Da. Ili da li snimam. Da li snimate. Pitali su me jednom da li snimam, ja sam rekao da snimam u kliničkom centru na ultrazvuk, EKG i tako na te. Koliko vam je to izazov? Molim? Koliko su vam izazov neke nove pesme, neki novi tekstovi? Pa teško ja dolazim ja i pre sam teško dolazio do tekstova. Ako neko ima dobar tekst, on ponudi Šabanu, Miroslavu Iliću, prvoj borbenoj liniji, Tozovcu, onome, pa onda ako te neke koske ostanu, oni bace na nas, ovamo, bace na nas, i onda sam ja morao da dopisujem refrene, da se snalazim, da dopisujem tako, i sa takvim pesmama ja sam, eto, napravio to malo neko ime, da sam neko i nešto. Vrlo korektno govorim, iskreno, i nije lažno, skromno, nego baš sve tako. Baš je tako. I mi vam želimo puno sreće, hvala što ste pričali za Radio Televiziju Viking. Nadam se da će vas vidjeti mnogi vaši obožavaoci u dijaspori. Hvala vam puno i ja pozdravljam sve gledaoce u Srbiji, voljenoj, i u celom svetu. Hvala vam još jedan i vama. Prijetno. Sve najbolje. Hvala.
Uz najmoderniju platformu Blue Star Company pokrenite brzo i jednostavno svoju web televiziju. Kompanija Blue Star Company prodaje platforme za web televizije. Brzu i jednostavnu instalaciju vrši naša stručna ekipa. Bez ograničenja u saobraćaju i broju konekcija. Virtualni video mikser. Online montaža. Virtualno okruženje. Bezbroj mogućnosti za vašu web TV budućnost. Blue Star Company. SM Oresund Srent je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora. Temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica. Vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srent. Telefon 0418-662-251. SM Oresund Srent. Pojedo smo tortu, doduše ne ceo komad, pošto je bio poveći, znate ono, čokolada nepečena, rekla sam, fenomenalna. Popismo i kafu, odgleda smo kako je bilo na Lira festivalu, međutim neki intervjue još niste videli, zato ćete gledati ostatak intervjua u narednim emisijama sa Natašom O. Ja sam uživala naročito u ovoj čokoladnoj torti. Nadam se da ste i vi uživali u današnjoj emisiji. Vidimo se nekom drugom prilikom. Naravno, ne propustite da nas pratite i putem našeg YouTube kanala RTV Viking ili na mojoj stranici sa Natašom O. Budite i dalje uz nas i pratite radio televiziju Viking iz Malmea. Vidimo se uskoro.